za prvih 8 meseci industrijska proizvodnja na regionu Raškog i Moravičkog okruga, što pokriva regionalna privredna komora Kraljevo, obeleži rast od nekih 4,7%. Sigurno su svi suočeni sa problemima. Znate kako, treba biti realan. Kriza nije samo kod nas. Imate krizu u svetu, imate ratne sukobe koji se možda nas, čini nam se da se ne tiču, ali oni su blizu nas. Znate kako, na nekoliko hiljada kilometara imamo rat, imamo sigurno, mi smo nekako na toj, na putu, pa ne može ništa nas mimoiđe, sigurno mi pokazujemo veliko srce i sa ovim izbjeglicama, ali sigurno to i to ima određene negativne reperkusije na našu ekonomiju. Mi sa proizvodnjom smo krenuli od polovine septembra, znači 7 dana po preuzimanju. Normalno krenuli smo sa obimom koji može da se trenutno plasi na tržištu. Pa znate kako, mi smo preuzeli objekte i opremu. Nešto postoji još kontakata sa tržištu, u fazi smo da sagledamo koje remonte na opremi treba napraviti, jer dosta veliki deo opreme je tu van stroja. Onda puno treba raditi na tržištu i kako nabavci, tako prodaji. U svakom slučaju mi ćemo to za nekoliko godina dovesti na jedan pristojan nivo i sigurno će ta firma opet nešto značiti na tržištu.